Živković, Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre Vujoviću, poštovane gošće iz ministarstva, hteo bih da obavestim narodne poslanike naše Narodne skupštine u ovom sazivu da smo mi, narodni poslanici Nove stranke, podneli amandman na član 1, ali i amandmane na svaki član ovog predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o javnim nabavkama u istovetnom tekstu. Tekst glasi, poštovana gospodo, evo i gospođa Vlahović da čuje, briše se. Poštovana gospođo Gojković, reči briše se su takođe neke reči. I te reči mogu da predstavljaju neke ideje kojima se menja svet, poštovana gospodo. Imam dva dokaza za to, gospođo Gojković. Jedan je da smo mi, narodni poslanici Nove stranke, i do sada predlagali ove amandmane i da je u jednom slučaju guvernerka Narodne banke prihvatila dva amandmana briše se, kojim je nešto promenjeno u nekom predlogu zakona, poštovana gospodo. To znači, ovo sada govorim specijalno da čuje narodna poslanica gospođa Vlahović, da ideje koje se nalaze Saniče, iza reči nema briše se, nikome. Menjaju sve. Tako je. Meni i ministru. Evo, a ja i kažem vama da čuje gospođa Vlahović. Nisam se ja direktno obratio gospođi Vlahović. Evo, samo si gospodinu Neđu Jovanu direktno ovako. I druga stvar, poštovana predsednice Narodne skupštine, moram ovde da kažem, kada se tiče reči briše se. Pa mi smo juče, poštovana predsednice Gojković, imali raspravu o izmenama jednog predloga zakona. A koja izmena? I tu izmenu je uputila vlada ovde. Izmena glasi, briše se jedan stav jednog člana i svi poslanici vlade i većine ovde će glasati za briše se. Ajmo sad malo se. Zakon o javnim nabavkama. Sve evo, ovo u redu, onda, ali... U redu. To će onda u sledećem amandmanu na član 2 predloga zakona, jer na mi je steklo 2 minuta. Tako sad. Jedino hvala, ako imam 5 minuta... Nema...